Evo jedan interesantan podatak vezan za kanonizacije. Ruska pravoslavna crkva je kanonizovala, ja govorim o vezama srpskog i ruskog naroda, treba sveniti pozitivno, praštati i ako ti je nekad neko u životu pružio ruku, nikad to nemoj zaboraviti. A mi u svojoj spoljnoj politici isto smo znali da pravimo različite zaokrete, čak i nama nepojmive. Kanonizacija koja je obavljena u 17. veku tiče se srpskog svetitelja, to je dio despot Stepana Zaranića. To je obavila Ruska pravoslavna crkva. A Srpska pravoslavna crkva je kanonizovala despota Stepana Lazarevića tek 1937. godine. Pukovnik i doktor profesor Tržić je govorio divno, dva dobra časta u istoriji da zapamtimo i treba to naučiti, znati, nikad ne zaboraviti. Ali recimo evo šta se desilo sa preko 67.000 izbeglica iz carske Rusije koju je prihvatio srčano, punim srcem naš kralj Aleksandar Karađorđević, gde je sama lepota, sve vredno, sve dobro što je carska Rusija iznedrila i imala, raspršilo se na sve strane sveta, a jedan deo je došao kod nas. I tu smo mi doživjeli izvestan preporod u svakom pogledu. 1927. godine je naslikana prva freska cara Nikolaja II. Na Ohridu. U vreme kada je Nikolaj Žički bio vladika srpski, vladika ohridski i vladika srpski, naravno. 1937. godine, isto po blagoslovu Nikolaja II. Nikolaja Žičkog, naslikana je freska cara Nikolaja II. U Žiči, u crkvi Svetog Save. Dakle, mi Srbi smo priznali svetost, da kažem priznali, on je svet, pre ruskog naroda i pre Rusije. Menšikov, to je bio jedan grof koji je bio izbeglica i koji je došao i bio je naravno i prijatelj Nikolaja Velimirovića i bio je veoma, bio je freskopisac. On je rekao, pa vaša svetost, kako ja sad da naslikam? Kako će ja da naslikam? On je rekao, naslika im svetog cara Nikolaja. On je rekao, kako da naslikam? On nije ni svet, kakav obraz, kakav lik da naslika. I javio mu je se u snu sveti car Nikolaj i rekao je, pogledaj me, ovako imaš me naslikaš. I zaista postoji freska svetog cara Nikolaja u crkvi Svetog Save, u okviru manastira Žiča, koja je sticajem okolnosti otkrivena pre 10-11 godina, kada je bio zemljotres u Kraljevu. Tada je ekipa stručnjaka, arheologa i freskopisaca došla da restaurira određene freske koje su zemljotresom bile oštećene. I tada se desilo jer je po zaveštanju Nikolaja Velimirovića rečeno sakrijte tu fresku, doći će vremena teška kada će i crkve rušiti zbog freske, zbog njegove svetosti. Dakle, pre 11 godina ona je otkrivena, došla ekipa novinara i ruskih i srpskih i to je zabeleženo i to možete da nađete na Google, prva freska svetog cara Nikolaja naslikana u Srbiji. Hvala vam. Trebali smo samo zapravo snimanje ovde kao nema. A to je posebna tema. Da, posebna jeste, tako znači to je. Jeste, profesor, hvala. Ja vas molim, ko može da da neki prilog za braće? Jer imate ljudi koji hoće da se sa kim kontaktiraju, pa onda vi izaberete znanje. A vaša biografija je dovoljno tu. Moram da vam kažem, dakle, ništa od skata i ništa od toga da je srpsko vojnik 30.000 jadranske odvode. Da, nekada da vam kažem, srpski vojnici su svi u Crnoj Gori. Tako da tu nemate vi i svi pravoslavni ljudi... Ko hoće da pomogne kraljevite u dobro? Ne, uvijek, tako je bilo drugačije, da nismo imali nego srpski. Pa, ne, a da, ne znamo samo priče. Crnoj Gori je bio samo srpski vojnik, osim muslimana. Ako je čovjek, ja mislim da se vas izgrdi. Ne, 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 ne
Čim je vaše? Milo. Dobro, ja ću pomoći ste vi da vidite. S druge strane, pa kad vas pozmem, da obično vi mi pošljete fotografiju, pa vas tako najavim na sabor, pa vam imate izlaganje. Pa se malo ovako raspravljam. Dobro, da ne. Da ne, i da. Ja ću se čuvati. Da, mislim da. Da, da. Ja, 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 ja,